I šta se radi, metkici moji, dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Danas kad što vidite po naslovu testiramo jedna od trkačkih kola, pošto došla smo upravili loš auto u trkačka, sada ćemo da testiramo jedna trkačka, to je Bullet. Inače, vjerovatno mnogi od vas i nisu znali, ali Bullet je jedan od najboljih auta u GTA San Andreasu. Zašto? Jer je dosta brz, ima dosta dobru kočnicu, dosta dobro skreće, dosta dobro izgleda i zbog toga je jedan od boljih, tako da ja to nisam znao skoro, ali sad kad znam više se trudim da ga vozim i stvarno jeste dobar. Tako da ćemo sada vidimo da mu stavimo ovako neku crnu boju ovde, a ova ovde boja, pa ne znam na koju bi mogli, realno mislim da bi mu ova plava dobro stojala, pogledajte ovo što mislim. Vidimo ovde neke, ne, ova je plava dobra. Ali mislim da ova tamnija nekako bolji bi uzuca, tako da ćemo to da stavimo. Stavit ćemo i točkove, na primjer, ove. I da idemo da ga spustimo, okej. I da ćemo mu još i nitro. Tako da sad idemo na ono naše mjesto gde testiramo auta. Ili, pa da, idemo sada na ono tamo mjesto. Ili možemo prvo da ga testiramo ovde, da nam je bliže. Ono sudar na autoputu, da vidimo kako će tu proći. Tako da još sada uz nitro možemo bolje da ga zletimo. Evo, palim nitro i zalećem auto. Ok, dosta smo ga zaleteli, ali moram da odem na suprotnu traku. Kako ću to da izvedem, ne znam. Da li će moći da se preokrene? Moći će. Pogledajte, ljudi. Znači, bismo mu rasplačali bukvalno i zadnji deo. Pogledajte ovo, i zadnji deo i i prednji deo, vidimo, napravili smo ovdje veliki udes, ali još dok ima ovo malo netra, zadat ćemo ga i ovo pravo, jer je uglavnom takav test. Sad već vidimo motor koji se dimi. Vidimo da prednje strane i nije nešto toliko kad udarimo spreda, što znači da je test zapravo i mnogo dobar. Tako da sad idemo na ono naše mjesto da ga testiramo dalje. Ok, ljudi, ponovo smo tu sa istim autom, ne brinite se, samo što smo mu promijenili boju, sada vidite crven beo, kao naša crvena zvezda. Nema nitro, smo sva auta testirali bez nitra, tako da ćemo i njega. U redu, evo da ga namestim. I možemo i da krenemo. Ljudi, morat ćemo da ovo brzo obavimo, jer je telefon koji nam daje štopricu prazan, tako da krenimo! U redu, Bullet ide, ide i štoperica. Stop. Ok, Bullet se dosta dobro pokazao, okruglo 13 sekundi. Što čini mi se dosta brzo, bila je i targa mislim tako brzo. Nije baš 13, ali 12 sekundi i 82 stotinke, što je dosta blizu 13. Tako da možemo da zaokružimo na 13, ali opet ja mislim da je on za sada i najbrži auto, tako da je to odlično. Što se tiče zadnjeg testa, mislim da ne moram onda se skucam u ovo, jer smo ga već dosta puta skucali na na ulici, tako da možemo evo ovako realno, bum, da ga udarimo spreda i vidimo da spreda, ok, otpalo mu je ovaj donji dal, vidimo ovde gore da se to ne primećuje, tako da je dosta i on dobro izdržao, staklo jeste puklo i spreda i pozadi. Ali dobro, to toliko nije strašno. Doduše, to je vjerovatno zato što je motor nazad, pa vidite da nazad može više da se ošteti. Ali dobro, dosta se dobro Bullet pokazuje i po brzini, i po izdržljivosti. Tako da mislim da je ovo stvarno, i pogledajte evo, na primjer, evo zaletao sam, i pazi kočnicu. Realno mnogo brzo ukoči, i pazite sad lupam volan. Evo, ja sam ga dosta dobro zaletao i vidite kao. Znači, tačno skreće, vi držite levo, on skreće levo. Tako da je, mislim, logika, vi držite levo, on će skrene levo. Ali nije da kažem, vi povučite levo, on brzo onako skrene, pa si skrene, ili baš sporo, nego je, još mi smo ovde u pustinji, pa ne mogu baš najbolje da vam pokažem i sad će bukvalno i da eksplodira. Da, to se desilo. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog epizoda, ja sam nadam da ste uživali, ako jeste, ostavite like, ako želite još ovakvih videa da gledate, subscribe-ite se, da postanete član Metskoca, naša familija na Balkanu, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, pozdrav!